उसने। Kad dođe Gotovo.
ci udaje. Pusti ga nek pobegne, jebola će kuće. E, tu su gotovi. Gde si? Pa Nikola, se kriješ u kolima? E, evo me na kuće. On će duvati, ba to ne puška. Pa ovaj nije džin. Nemam pojma neki kućic, da. Ajde, mi se dovajmo malo kućic. Sada, da, pobu. Ti što smrdi se do njega kućica. Znaš, to je to što ja pričam, to je stafu. I pitbull. On te duvati, ba to ne puška. A, smrdi.